Sasuje sve u lice. Dejan i Dalila Dragović usamili su se u pušioni i prvi put nasamo razgovarali o svemu. On je sasuo lice sve što ga je mučilo. U jednom momentu Dalila se zaplakala. Nemoj da plačeš, koja žena bi ostavila ovakvog muža i otišla za šalabajzerom? Njega su njegovi prijatelji crnili, rekao je Dejan. Pa koja žena bi na ovo pristala da je znala da će ovako da bude, plakala je ona. Ja sam rekao da ne mogu da verujem da sedim sada sa ljudima koje sam prozivao. Pokušavao sam da ostanem imun, da me ništa ne interesuje. Rekao sam tada da si krenula da mafijaš i da misliš da si bitna. Nije niko bilo pritiska. Reč vam ovde niko nije rekao, rekao je Dejan. Meni jedan drugi pritisak nije trebao osim tebe, nastavila je Dalila. Toliko si pokušavala da mi napakostiš do nekog nivoa bez potrebe zbog nekoga kog ne interesuje ništa. Jesi bila učaurena, svađala si sve to, ali kad kažeš da je rekla Dalila Dragović, sada se svađaš sa Minom S. Meni je bilo bitno da nađeš i da izađeš iz one situacije u kojoj sam bio. Pravila si od mene psihopatu J, rekao je Dejan.